Це мой Марко, це мой. Ось так і все. Ti uvijek imaš sve sve. A ješ nažmirio ćemo da isti. Potrebno na svađe. Nisi nažmirio, jebi ga. Ali nije ni gledao. Nisi dobro zažmirio. Ali nije ni gledao kao. Boš izla jedinica. Vrati otaj. Četvorka, dobro. Evo ga, Mile 4. Mile Amić. Vas dva jedinicu dilite ovaj put. Ajde, Mile. Od pokile. A mi smo svoji, mi moramo. Ne. Isto veliki broj. Našto te sile da vidimo broj. Sedam. Broj sedam. Oni izređaju sebi pohe iza. Ovako ne znam, pa. Dobro, treba samo da radim. A ja Jurkina spušta svijet, djete. Pa izbore, počemo spušta. Dobre, nemoj ja. Ready!